Mađarska će obezbediti 187 miliona evra finansijske pomoći Ukrajini kao svoj doprinos planiranom paketu pomoći Evropske unije u ukupnoj vrednosti od 18 milijardi evra 2023. godine. Prenosi Reuters dekret mađarske vlade koji je objavljen kasno sinoć. Vlada Viktora Orbana istakla je da je spremna da doprinese podršci Ukrajini, ali da će pre pomoć da isplati bilateralno nego kroz zajedničku isplatu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.